Evo, dragi moji YouTube-ovci, tu se nalazim na ovdje kod na Kalemegdanu i ova restoran domaće kuhinje je propao. Nema više nikoga. E, vidite, dragi moji YouTube-ovci, tu su dolazili ljudi da jedu, da piju, se zajebavaju i propalo je preduzeće, zove se Park. E, vidite šta osta od restorana. Ostale su stolice, I ovdje ima ovaj, evo ovdje je prazno, evo ovdje ima stolovi, eto, to je inventar taj, znači, ostavim radijator. Znači, moji dragi YouTube-ovci, evo ovdje je bio restoran zdrave hrane, ljudi su dolazili da jedu, a sad više nema, tako da je propalo preduzeće. Ovaj park domaće kuhinje, znači naše domaće kuhinje propadaju dok strani restorani u našoj Srbiji, u Beogradu cvetaju i ja to ne razumem. Znači sve što je bilo državno, ovo je bilo sigurno državno preduzeće, park koji je, dok je trajalo bivša Jugoslavija, oni su imali para i šta ćeš, sad su samo ovi u shopping centar Ušće, Delta City i u Knez Mihajlovoj neki tamo nude neku brzu hranu i tako. Oni su došli iz inostranstva, a naši ljudi propadaju u našoj zemlji. Znači, naš biznis propada, domaća kuhinja, a njihova brza hrana je, kaže, došla u Srbiju. I ja nisam za to, ja sam da se domaća kuhinja, da se vrati. I da se da ovaj, da preduzeće park opet živi.